Zgrada bivše fabrike nameštaja Benca i Sin je duže od 10 godina u ruševnom stanju, bez krova i sa neobezbeđenim zidovima koji danas predstavljaju opasnost za prolaznike. Kada je objekat prešao u privatno vlasništvo 2005. godine, postojala je namera da se ova zgrada rekonstruiše i adaptira u stambeno-poslovni prostor. Nažalost, od tog projekta se odustalo. Iza nas je objekat koji mi zovemo fabrika nameštaja Anton Benca i Sin, pošto je to bio njen raniji naziv. Objekat danas ne govori svojom slikom o svojim pravim vrednostima, već jedno deseta godine ovako u potpunom derutnom ruševnom stanju. Međutim, stare fotografije naravno govore da je ovo bio jedan izuzetno velik, prostran, velelepni objekat sa vrednom svojom arhitekturom. Naši objekti koji su iz prve polovine 19. veka i sredine 19. veka, to je klasicizam, jedan za drugim nestaju. Zato što se u njima nije vodila pravovremena adekvatna briga. Nemar i neodgovornost glavni su faktori ovakvih slučajeva. Od nekadašnje fabrike nameštaja ostala je samo ruševina obrasla u korov, a nekadašnji sjaj je davno izgubljen. On je pripadao porodici Bence i u njemu je bila smeštena fabrika nameštaja koja je bila respektabilna fabrika u evropskim okvirima. Dakle, nameštaj koji se ovde proizvodio je odlazio na najprestižnije sajmove nameštaja i osvajao prestižna priznanja, zlatne medalje za kvalitet, za dizajn. Zavod za zaštitu spomenika spreman je za pomoć i neprekidno apeluje ukazujući na vrednost ruiniranih objekata. Ipak ono što je potrebno svakako je volja vlasnika, bez čije inicijative zavod ne može ništa da uradi.